Sad imate 3 minute da složite te 3 kocke. Ajmo. Može li itko? Podigni gore kocku. Brzo, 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 brzo. Ajmo malo brže da stignemo. Brzo, brzo stignemo mi to sve na dohne. Ajmo, za 50 sekundi si složio prvu kocku. Brzo, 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 brzo. Bravo, Anđela, ispod minute. Ajmo, brzo, stignete. Ali morate biti barem jednako toliko brzi. Ili brži. Brzo, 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 brzo. Brzo, brzo, ajmo malo brže. Brzo, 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 brzo. Ajmo. Ostaće nam manje od minute ako tako nastavite za treću kocku. Brzo, brzo, ima veze. Ajmo. Ima, ima, ima. 2 minute. Stigneš još. Ajmo, ajmo, ajmo. Još 50. Malo manje od 50 sekundi imamo za treću kocku. Ajmo, 43 sekunde. Ajmo, 40 sekundi, ajmo. 30. 30. Brzo, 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 brzo. 20. Deset. Devet. Osam. Sedam. Šest. Pet. Četiri. Bravo.